Tako sam gladna. Ali gdje je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Ovo? Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jo, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Treba mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspelo. Cookie Monstrum je spreman. I sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć, koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? Uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala.
Svaka čast Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preličuje ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću iseći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i senf. A zatim staviti paradajz. I piletinu naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve je izgorelo. O, Molly se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovog, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješću svaki komad. Da, piletina je spala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Važi, Molly. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona, Molly. Svidjet će joj se? Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, pretnja. To treba uništiti. Uništiti. Proces uništavanja je pokrenut. Hvala, robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Molly? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Molly, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo? Samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno. Kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa parom. Izgleda zanimljivo. Kako
čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Nevjerovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio? Da, pobjeda je moja. Moli ima odličan ukus. Zdravo, učiteljice Monika. Grace, zašto imaš rukavice na rukama? Mi smo u školi, a ne na polju. Šta? Odlučila si da uneseš tortu u učionici? Ja, otkrila me. Stani, šta to nosiš? To je globus za geografiju. Jel da? Daj da proverim. Aha, to je opet torta. Grace, nemoj me nervirati. Nema nikog, a čas počinje za 5 minuta. Ipak ću ući sa tortom. Uspeću. Grace, ozbiljno? Marš odavde. Šta? Velika žvaka? To je već previše. Odlično, uspjela sam da joj skrenem pažnju. Uhvatila sam. Šta? Grace je opet došla sa tortom. Neću joj dati da uđe u učionicu. Eto ti. U pomoć! I to je bio strajk. Grace, ako si ponovo sa tortom, sigurno ću zvati roditelje. Daj da ti proverim ranac. Nema ništa, osim knjiga. Dobro, očigledno si me ipak poslušala. Možeš ući. Čas će uskoro početi. Poverovale? Uspela sam da unesem slatkiš. Sad ću vam sve objasniti. Dakle, odlučila sam da će jednog pačeta biti suviše malo za mene. Tako da sam donela ogromnu tortu. Gde sam je sakrila? Moj ranac je torta. Zamislite. Šta? Stvarno si uradila to? Ne mogu da verujem. Da, prvo mi nije dobro išlo, ali na kraju sam uspela da prevarim učiteljicu. Jedva čekam da je probam. Lili, posluži se. Da, kako ukusno. Daj meni, molim te. Naravno, uzmi. Baš ukusno. Grace, svaka čast. Hvala, znam da sam pametna. M&M's mora ulepšati aljebru. Stani. Ne smeš ući unutra sa hranom. Možeš sve baciti u korpu. Da bacim? Ne, ovdje je toliko bombona, neću dati. Grace, ne budi tvrdoglava, daj mi bombone. Ne, moje bombone. Sad su u smeću. Moraš poštovati pravila. Opa, Quentin, kako lep kostim imaš. Zdravo. Čekaj, zašto imaš takav šešir? Aha, znala sam, hteo si da uneseš sok. Daj mi, to ide u smeće. Ne želim ništa da čujem. Idi na čas. Prvi ćeš izaći na tablu. Dakle, ko je sljedeći? Dobar dan. Tani, prvo te moram proveriti. Gde kriješ slatkiše? Ranac, pokaži ga. To nije moje? Da, kako da ne? Ispričat ćeš to direktoru. Uzet ću ti sve slatkiše. Sve to ide u smeće. Sad možeš proći. Toliko sam zabrana okačila, a njih baš briga. Nema više nikog? Odlično! Znači mogu pojesti sve te slatkiše. To je najbolji dan u mom životu. Ovdje ima sve što volim. Blago meni. Da. Učiteljice, halo?
Ovo je odlična prilika da uzmemo slatkiše. Hajde, devojke. Samo polako da je ne probudimo. Odlično. Tišina. Imam toliko žvaka, daću drugarima. O, učiteljica Monika je ovdje? Mogu da uđem. Samo nakon pregleda. Da li imaš slatkiše? Priznaj. Znam da kriješ nešto u džepu. Sad ću sve naći. O, evo ih. Odlično, sad možeš proći. Moje čokoladice. Joho, nastavnica sve oduzima, treba nešto smisliti. O, tačno! Došla mi je super ideja. Mogu napraviti nokte od šarene hubabube. Učiteljica sigurno neće primetiti. Stani, moram te proveriti. Aha, da vidim. Otvori usta. Prazno. Daj da ti pregledam uši. Valjda sve u redu, možeš da ideš. Čekaj, šta je sa tvojim noktima, Lili? Ništa, to je novi manikir. A, da? Pa to je super, vidi, imam i ja lep manikir. Dobro prođe, Lili. Da, uspjela sam da unesem žvaku. Grace, a vidi mi manikir. Oho, baš lepo. Da li ču ovo? To su jestivi nokti, mogu ih pojesti. Šta? Kako je to moguće? Nokti su mi od žvake i učiteljica Monika to nije primetila. A ladno sam ušla unutra sa žvakom. Super! Ne mogu da verujem. Grace, jesi li dobro? Pa dobro, nastavit ću da jedem. Kako smešan video. Moram pokazati Quentinu. Umreće od smeha. Jao, to je baš super. Obožavam. Učiteljica je još tu. Neću moći da prođem sa čokoladom pored nje. Jao, treba nešto smisliti. O, ideja. Maskirat ću čokoladice. Treba samo napraviti nalepnice u obliku telefona. Onda ću umotati čokolade u ove nalepnice. Tako je. Ovo je genijalno. Pravi telefon ću sakriti ovdje. A čokoladni ću uzeti kao da pričam sa mamom. Halo, da mama, sve u redu. Dobar dan, nastavnice. Pričam sa mamom. A da, naravno. Prođi. Da, poverovala je. Ups. Šta se to čuje? Jamie, imaš 2 telefona. Osjećam da me lažeš. Da, imam 2 telefona. Šta nije u redu? Jel da? Imaš 2 mame, jeli? Daj mi, ja mislim da je jedan od telefona lažan. Sve jasno. O, ne! Slomila sam zub. O, pogrešila sam. Ovo ću uzeti. Čekajte, to je također moje. Doviđenja. Ja nisam stigao da ručam i ješću na času. O, šta se dešava tamo? Šta kažete, čokolada? Ne može. Grace? Dobro, prođi. Lili? Ne. Kokice su također zabranjene. Quentin, da li ideš na čas ili u trpezariju? U trpezariju. Treba nešto smisliti. Znam. Sakriću svu svoju hranu u knjizi. Barem neka korist od udžbenika iz matematike. To je to. Mogu da krenem. Kako sam pametan. O, Lili, daj mi naočare. Ne vidim ništa. U naočarima ću sigurno izgledati pametnije. Stani, šta nosiš? Udžbenik, slabo verujem. Ovdje nešto nije u redu. Zašto? Ja volim da učim. Jel da? Sad ćemo to provjeriti. Hvala, učiteljice. Za malo da me otkrije. Sad mogu lepo da ručam. Kakav miris. O, da. O, Quentin je doneo hranu iz meka. Hoću i ja. O, kako ukusno. Oho,
Quentin, pa ti si car! Kako si to uradio? Hoću i ja? Poslužite se, drugari. Nije mi žao. U ormariću uvek imam moju omiljenu fantu. Obožavam je. Ali neće me pustiti na časanju. O, Lili, ćao. O, takva je pametnica. Ponosna sam na nju. Moram se uozbiljiti. O, Grace, ćao. Počela sam da učim hemiju. To je tako zanimljivo. Znaš šta će se desiti kad pomešamo ove sastojke? Znaš šta? Dala si mi dobru ideju. Ja? Tebi? Da, mogu li da pozajmim to? Ali čekaj, to je moje. Dakle, ovo treba prosuti. Jao, kakav smrad. Nadam se da čistačica neće se znati da sam to ja uradila. Tako je. Ojoj. Pa dobro, sada treba sipati ove pruvete različite ukuse fante. Odlično mi ide. Učiteljica nikad neće saznati da je to obična fanta. Kako sam pametna. Dobar dan. Grace, i ti se baviš hemijom? Wow, svaka čast. Hvala, mogu li da prođem? Ne, čekaj. Moram nešto da ti pokažem. Pođi za mnom. Sedi. Nećeš verovati, ali ja obožavam hemiju, iako predajem fiziku. Hajde da odradimo neki eksperiment. Znam jedan dobar. Gledaj ovo. Da, i ovo ću dodati. Tako je. Nešto nedostaje. O, Grace, daj mi svoje kruvete, molim te. O, šta? Ne, nemojte. Ma šta ti je, uzet ću samo malo. Sipat ću posljednji sastojak. Kakva čudna reakcija. To nije trebalo da se desi. Grace, kako ćeš objasniti to? Verovatno je to loš eksperiment. U redu, priznajem, to je bila fanta. Doviđenja. Bezobrazluk. Oho, gde smo to? Dakle, za početak želim sendvič, ovakav. To ću lako napraviti. Da vidimo šta imam ovdje. Bombone? Ali kako da spremim sendvič od njih? Siguran sam da ću dobiti nešto bolje. Što? Kako da radim sa ovim? A šta je kod tebe? Wow, dobila sam sve što mi treba. Evo hleba. Sad ću napraviti tostovi. Bacam. I još jedno. Pa šta je to? I opet. Ako zatvorenih očiju. To je nemoguće. Dobro, samo ću staviti unutra. Uključujem i čekam. Joj, kakve oštre iglice ima. Gotovo, sad ću te obrijati. Kako ti se sviđa ovo, jeli? Ojoj. Tako je bolje. Joj, kako boli. Sad sam sav u iglicama. Treba ih brže izvaditi. Platit ćeš mi za ovo, kaktuse. Tako je. Ko je sad bodljikav, jeli? Stavit ću ga u toster. A sada mango. Dobro, što znam lifehack kako brzo izvaditi pulpu. Sad ću iseći luk i ljutu papriku. Kakav užas. Okej. Raspakovat ću Kit Kat i staviti ga u toster. A sad mi treba Kinder Joy. Jao, izgleda da je tu igračka. O, kakav cool robot. Op, robot će sad sve srušiti. Dakle, seći ću sir. Super. Odlično, tostovi su spremni. Mogu sastaviti sendvič. Prvo hleb, onda salata, šunka, sir, još hleba i gotovo.
Koliko još da čekam? O, gotovo. Joj, kako vruće. Fuj, kako smrdi. Pa dobro, stavljam pire od manga, luk, ljutu papriku i pokrit ću to drugom polovinom kaktusa. To je to. Piu, piu, Jao, kakav je to miris? Jao, čokolada mi gori. Moram je brže izvaditi. A, kako vruće. Dakle, namazat ću Kinder pastu, stavit ću hrskave kuglice i žele i pokrit ću to drugom čokoladom. To je to. Kate, možeš probati naše sendviče? Da vidimo šta je tu. Uj, a ovo nije loše. Probat ću. Izgleda ukusno. O da, baš kao što sam htjela. A šta je ovo? Pa dobro, probat ću. Nije loše. A, čekajte, je li to ljuta paprika? A, kako peče? Jao, izgleda da sam spalila posljednji sendvič. Pa šta da se radi? Gotovo je sad. Ali svakako bi pobedio ovaj sendvič. Savršen je. Super, tako sam srećna. Šta će biti ovaj put? Gotovo, želim lizalicu. To je lako. Da vidimo šta je kod mene. Brokoli, ozbiljno. Ali kako da napravim lizalicu od toga? Nemam sreće. A kod mene? Sprite! O, znam tačno šta treba raditi sa njim. A kod mene? Žvaka? I kako da napravim lizalicu od nje? Promučkat ću Sprite i sipati ga u šerpu. A sad ću dodati šećer. O da, što više šećera. I plavu boju. O da, to mi treba. Uključujem vatru na najjaču i čekam da provri. Ona nije normalna. Sigurna sam da će ispasti dobro. Dakle, skinut ću šećernu vunu sa štapića i umočiti je u karamel. Jao, nešto se loše lepi. Pa dobro, onda ću sipati sve u činiju. Ovako. A sad ću sama napraviti kuglicu rukama. Jao, opet nije uspjelo. O, imam ideju. Sad će sigurno uspjeti. Sipat ću karamel unutra i ubaciti štapić. Da, to, savršeno, ja sam genije. Ideja. Ipak ne. Ali možda... Tačno. Uzet ću žvaku i naduvati balon od nje. Juj, premali je. Potrebno je više žvake. Celo pakovanje. Sad će biti pravi balon. Super. Aha. A gdje da ga stavim? Kutlača, treba mi tvoj štapić. Hvala ti. Ej, čekajte. A gdje je balon? Evo ga. To je to. Ma šta ja da radim? O, znam. Treba će mi ovo. Eto ti brokoli. Sad ću te iseći. Tako je. Čak sam se i umorio. Da, ovaj štapić će biti taman. Ups, napravio sam mali nered. Nema veze, sad ću sve uspremiti. Izvinjavam se. Gdje da bacim to? Jo, slučajno sam ispustio, pa dobro, dešava se. Bitno je da je moja lizalica spremna. Vrijeme je da probaš, Kate. Wow, kako je velika. Uj, brokoli. A ova lizalica izgleda super. Probat ću je. Baš je ukusna. Osjećam ukus Sprite-a. Ekstra. A sada ova. Fuj, to uopšte nije lepo. Bija.
A sad ova velika lizalica. Jedva čekam. Jao, pukla je. Sad sam sva lepljiva. Odvratno. Plava lizalica je pobedila. To je to. Ozbiljno? Pobedila sam. Cool. Hajde da vidimo. Hej, boli me. Pa, jeste li spremni? Jede mi se čips. Hoćete li moći da ga spremite? Pa to je lako. Šta je kod mene? Luk? Pa zašto baš to? A kod mene? Čokolada. Pa dobro, a šta ti imaš? O, da. Pa to je krompir. Baš ono što treba za čips. Sad ću ga nabosti na viljušku. Tako je. Savršeno. A zatim ću ga oljuštiti. Jeste vidjeli kako lako radim to? Ovaj luk me već tera da plaćam. A sad ga još moram iseći. Joj, kako smrdi. O, Zak, hvala, tako si dobar. Eto, izvoli. Fuj, odvratno. Okej, krećem da kuvam. O, imam ideju. Skuvat ću čokoladu u čajniku da bi se istopila. Jao, kakva je to buka. Pa zašto se ne sečeš? Glupi krompir. Čekajte. Zaboravila sam da imam specijalni rezač povrća. Stavit ću krompir unutra i odmah ću dobiti savršen čips. Eto, jesam rekla. Da, oblik je savršen. Sipat ću malo bibera i stavit ću ih u mikrotalasnu. Tako je. Uključujem. Odlično. Ja sam već pripremila fritezu. Sad moram sipati brašnu u jednu posudu, a u drugu vodu. Umačam jedan komad u vodu, a zatim u brašno. To je to, sad se može pržiti. Juj, ulje me napada. U pomoć! O, čokolada se već sigurno istopila. Joj, opekao sam se. Dobro je što je tu led. Mogu ohladiti prste. Tako je mnogo bolje. Glupi čajnik. Izvadit ću čokoladu kleštima. Da. Odlično. To mi treba. Sad ću odseći kraj i stisnuti čokoladu u hladnu vodu. Evo ga prvi čips. Odlično mi ide. To uopšte nije teško. Svaka mi čast. Joj, kakav je to miris. Wow. O da, miriše super. Ispao mi je savršen čips. I obavezno ću dodati kečap. I moj luk je spreman. Sipat ću ga na tanjir. To je to. Probaj, Kate. Oho, koliko svega ima. Probat ću prvo ovaj čips sa kečapom. Lepota. O, da, super je. A šta je ovo? Uj, pa to je luk. Ne, neću više. A sad ću probati ovo. Izgleda baš zanimljivo. Jao, pa to je čokoladni čips. Ekstra je. To je pobednik. Čestitam. Da, konačno sam pobedio. O da, jeste čuli? Jao, koliko ovdje smeća. I smrdi na nešto. O, šta je ovo? Pauk? Bože, odakle je ovdje? U redu, neću to ostaviti tako. Devojke, sada ću sve da popravim. Pogledajte ovdje. Odlično. Moja omiljena beležnica i naravno hemijska. Sad ću da nacrtam nekoliko opcija. Ovako. Ovo ide ovdje i malo ovdje. Da,
naš plan sobe je spreman. Kako vam se čini, devojke? Da, znam da sam genije. Pa, vreme da počnemo. Sad ću da osvežim ovu sobu kako treba. Zbogom đubre, zbogom smeće. Koliko godina se ovdje nije čistilo. Morat ću se potruditi. Držite se, devojke. To je to. Naša soba je sad savršeno čista. Šta bi vi bez mene radili? Hej, čime se zanima, Sophie? Šta je ovo kesa sa semenima? Ali ovo su neka neobična semena. Šta će iz njih izrasti? Mislim da ćemo uskoro saznati to. Naravno, neće sve biti odmah. Priroda ne voli žurbu. Wow, da li vi to vidite? Iz magičnog semena izrastao divan drveni krevet. Oho, svaka čast, Sophie. A Monika je u međuvremenu zauzeta jednako važnim poslom. Sada će spojiti ove metalne štapove uz pomoć svojih vatrenih sposobnosti. Wow, kako cool! Da, zgodno imati tako koristan alat u prstu. Odličan posao, devojke. Dali ste sve od sebe. A kuda je Jess otišla? Evo je. Je li to donela Kadu? Izgleda da neko previše voli vodu. Jess, trebalo je da misliš i na druge devojke. Kako će da žive u ovakvom akvaparku? Joj, kako sam se umorila. Ko je znao da će Kada biti ovako teška? Dobro, vreme je za malo čarolije. Wow, šta će Sophie da uradi? A to nije ni bitno jer je to baš lepo. Joj, izgleda da u ovoj situaciji treba još nešto osim magije. Treba upotrebiti silu. Wow, kakva moć! Bravo, Sophie, bila si odlična. Nema na čemu. Sad je moj red. Idemo. Devojke, uzmite četkice. Monika, evo i tvoje, drži. A evo je moja. Pa, devojke, hajde da ofarbamo našu sobicu. Nije bilo teško izabrati boju. Naravno da ću uzeti svoju omiljenu boju, zelenu. Samo pogledajte ovu sočnu, svetlu nijansu. Pa, počinjem da farbam. Već zamišljam kako će moj krevet postati lep. Da, to je divno. Pa naravno da sam izabrala najbolju boju, plavu. Boja mora. O da, kakva lepota. Hej, šta? Je li se to farba završila? Nemoguće. Ipak, imam ideju. Super je umeti upravljati vodom. Tako je mnogo bolje. Mogu nastaviti. Kako sam lepu boju izabrala. Ovo je boje neba. Tako je lepo oduzima dah. O da, moj krevet će biti najneverovatniji. Devojke, ima da mi zavidite. Vreme je da napravim krevet na kojem će biti stvarno vruće. Baš onako kako volim. Bez obzira ko šta kaže, a crvena boja je najbolja. Jao, ali dosadilo mi je već da farbam. Ideja. A devojke se neka i dalje muče sa farbom. A ja imam brži način. Gotovo. Izgleda da su devojke završile sa farbanjem. Pogledajte na ove prelepe boje. Cool. Ovom krevetu očigledno nešto nedostaje. O da, znam šta. Više zelenila. Kako divno. Ali treba mi nešto drugo. Da, sad je ovdje mnogo lepše.
Ostalo je dodati nekoliko zelenih jastuka. I mogu odmarati. Jess, jesi li dobro? Prokletstvo. Glupa mreža. Da, sve je super. Uvek se petljam u njoj. Dobro, a vreme je da ukrasim svoj krevetić. Ovako. I tako. Super. Ali kakva je korist od kade ako u njoj nema vode? Da, tako je mnogo bolje. Jedina stvar koju sada želim je da legnem i opustim se. Pa zar ovo nije savršeno mjesto za odmor? Mogla bih da provedem ceo dan ovdje. Divno. Jess, tako si smešna. A šta ja zanimljivo da smislim? Izgleda da mi je pala na pamet genijalna ideja. Vreme je za malo magije. Zar to nije cool? Jao da, za malo da zaboravim. Što više vatre, to je bolje. Treba još vatre. A sad mi treba ugalj. Sipat ću ga ovdje. Eto, moj jastuk je spreman. Da, ovo je moja omiljena vrsta uglja. Sad ga treba dobro zagrejati. Nadam se da ću sanjati erupciju vulkana. Monika je se baš dobro snašla. Ali ja imam zanimljiviju ideju. Nemoguće je živjeti u sobi bez zavesa. To je tako ugodno. A također i veoma lepo. Odlično. Žao mi je, ali ja ne mogu da spavam ni na čemu osim na oblacima. Tako su mekani i udobni. Wow! A ovo je duga. Kako je slatka. Sad ću to sve lepo staviti i mogu da odmaram. Devojke, vaša renovirana soba izgleda predivno. Joj, šta je to Sophie izmislila? Oho, kakvo sočno i zrelo grožđe. Da, malo hrane vam definitivno ne bi škodilo. Oho, kakav lep leptir. Izgleda da je ovaj leptir šapnuo novu ideju. Neverovatno. Sophie je uspjela da svoj lep deo učini još prijatnijim. Bolje od jutra na prirodi može biti samo doručak na prirodi, zar ne? Jao, kakvo ukusno grožđe. Sophie, svi ti zavidimo. A ovo šta je? Mislim da je to Jess. Izgleda kao da istražuje morsko dno u potrazi za nečim zanimljivim. Oho, morske zvezde, a evo ih i školjke. Kako je lepo što ima mogućnost da zaroni u more pravo kroz kućnu kadu. Pogledajte kako se dobro školjke i morske zvezde uklapaju u interijer. Wow! Baš mi se sviđa. Izgleda da Jess ima još jednu ideju. O da, vreme za magiju. Neverovatno, to je morska meduza. Jess, šta će ti? U stvari nemoj odgovarati. Shvatila sam, ove meduze veoma lepo sijaju u mraku. O da, izgledaju nerealno. Izgleda da je i Monika smislila nešto. Da, i meni treba svetlo. Svaka čast, Monika. A šta Grace tamo radi? Izgleda da je nju posjetila zanimljiva misao. Wow, šta se dešava? Grace je upravo odlučila da dohvati munje. Pa da, što ne bih ukrasila svoju sobu njima? Jao, kako sam lepo mjesto sebi sagradila. Mada tačnije reći, uzgajila. A moje čoše me tako podsjeća na more. Kako cool.
Moja mini soba mi savršeno odgovara. Nema boljeg mjesta za zabavu. A kako vam se čini moj deo sobe? Pa zar ovo nije prelepo? Dobar dan. Doneo sam vam... šta? Kako ste to uradile? Jeste vi veštice? O ne! Baš je smešan. Ne, mi nismo veštice. Mi smo čarobnice. Čula sam da si nam nešto doneo. Devojke, uzmite svoje koktele. O, da. Sad ću da probam. Ovo je ukusno. Wow, baš sam žedna. Sviđa mi se. Joj, hoću i ja da popijem nešto. Boje mi se baš sviđa. O da, ovo je stvarno ukusno. I šta to znači? Šta ja... Mamice, dođi po mene. Jadan. Tortice, wow. O, ja imam oreo kolači, super. Baš mi se posrećilo. A ja sam dobila tabasco sos. Odvratno. A kod mene čokolada u boji, to mi treba. Sad ću izmrviti svoju čokoladu i napraviti od nje prelepu čokoladnu dugu. Gledajte. A sad ću uzimati po jedan komad i sastavljati od toga mozaik na torti. Crvena, naranđasta, žuta i sve ostale boje. Ispala je odlična torta. Izgleda super. Da, torta je veoma lepa. Vreme je da probam ovu lepotu. Odseći ću sebi pače torte. To je divno. O, da. Oduševljena sam. A šta je kod vas? A ja imam naočare od oreo kolača. Hihi. Treba ih izmrviti. Ovako, još jedno. Da. Probat ću to. Napravila sam čokoladne mrvice. Izmislila sam novi način ukrašavanja torte. Stavit ću što više čokolade. Prelepo. Napravila sam pandu. Da, odobravam. Hoćeš da ti odsečem pače? Ne, nemoj, molim te, ne. Nemoj da sečeš moju pandu. O, ne, ipak si uradila to. Pa dobro, poješću onda pače. Hej, sad ti uzmi svoj tabasco i ukrasi tortu. O, šta da smislim? Jao, to je prava vatra. Imam ideju. Pokušat ću da napravim pravi vulkan. A šta to radiš? Fuj. O, torta je prelepa. Oduševljena sam. Dakle, šta mi još treba? Čokolade, naravno. Ne rendačuje. Treba što više čokolade. Treba mi crna čokoladna planina. To je to, skoro sam završila. A sad ću dodati malo ljutog sosa tabasco. Ipak malo više. Pa dobro. To je to. Ovo je pravi vulkan. Ups, nešto nije u redu. Joj, sad će eksplodirati. Kakav užas. Sos leti u mene. Vulkan eruptira. O ne, samo ne u mene. Ups, izvinjavam se. Šta je to? Plašim se čak i da zamislim. A ja sam dobila ukusne bombone M&M's. Zadovoljna sam. To, a ja sam dobila kakao. Wow, super. Tu su još mleko i slamka. Sad ću da probam. Jao, mleko je prelepo. Napravit ću šlag od njega. Umorila sam se. Pogledajte šta ću sad napraviti. Stavljam ovo ovdje. Onda sipam šlag koji sam upravo napravila. I na kraju dodajem kakao. Tako je. Jeste spremni? Gledajte pažljivo. Jao, to nije baš prelepo. Ali nije ni loše. Može da prođe. To je baš smiješno. Ne, nije.
Ipak ću odseći sebi parčove torte. Dođi kod mene. O ne! Pala je. Kako to? Joj, sva sam u kakao. Dobro, neću jesti nožem. Tu je kašika. O, da, super! Veoma ukusna torta. Kakao i šlaks, odlična kombinacija. Sada je na mene red. Izvadit ću kašikom sredinu torte i pojesti je. O, da, to je ekstra. Hej, ovi moraš ukrasiti tortu. Ne brini, sad ću ukrasiti, ali prvo ću probati ovu prelepu tortu. O, da. Ne mogu da stanem, to je divno. A sada M&M's. Sipat ću ih ovdje. Onda sa strana, odlično. Dakle, to mi više neće trebati. A sada ove figurice. Juhu, kako je zabavno plivati u M&M'su. Cool. Što je? Hoćeš već jednom ukrasiti tortu? Ok, sad ću je ukrasiti. Ovako, odlično, izgleda baš lepo. Hej, Plavi, gde smo? Ješće ovako. Šta to ona radi? Ne znam, ali izgleda da nas hoće pojesti. Šta? Da li stvarno želi da me pojede? Jao, šta se dešava? Neću se predati. Šta? Ovaj ukras još iskače? Šta se dešava? Oho, wow, neočekivano. Pa dobro, ja ću jesti tortu. Napravila sam mnogo ukusnu tortu. Baš mi se sviđa. Vreme da saznam šta je u ovom sanduku. Baš me zanima. O, šta je to? Oho! Veoma zanimljivo. 2 kutije. Zveckaju. Kakav zabavan zvuk. Možemo plesati. O, da, baš cool. Hej, šta vam je? Zašto plešete? Ups, malo smo se zaneli. Dakle, otvorit ću pakovanje. Šta je ovo? Bombona? Dobro, sigurno je ukusna. O, smislila sam. Ubacit ću ih u ovu presu za beli luk. Treba što više bombona. A sad ću ukrasiti tortu prahom od ovih bombona. Imat ću najlepšu tortu, vidjet ćete. Da, ispalo je super. Svaka mi čast, ja sam majstor. Wow, to je zaista jako lepo. Naravno, jer sam ja profesionalac. A sada treba probati ovu tortu. Odseći ću ovaj prelipi komad. Izgleda neverovatno cool. Sad ću ga pojesti. O, ukus je divan. Jao, šta je to? O ne, zašto je tako kiselo? Jao, šta je sa njom? Joj, sva sam zelena, kao žaba. Hej, a u čemu ste vi? Šta je sa mnom? Ne prilazi mi, treba je zalepiti trakom. Da, tako će biti bolje, super. Da, neutralizovali smo ovu kiselinu. Zašto mi to radite? Wow, čokoladna torta, to je super. Oho, koliko kreme, cool. A kod tebe? Žvaka huba buba. Da vidimo šta se može učiniti sa njom. To je najbolja čokolada na svetu. Sad ću sve pojesti. Njam, njam. Ekstra. Da, to je divna čokolada. Opet si zaboravila, moraš ukrasiti tortu. Tačno. Da, sad ću uraditi ovako. Ove čokolade ću staviti u centar. I još ovu. Da, to će biti sa strana. Prelepo. A ovu čokoladicu ću probati. U stvari ne, stavit ću je ovdje. Tako je, izgleda divno.
Napravila sam mnogo lepu čokoladnu tortu. Ostalo je samo malo. Imam još nekoliko Bounty čokoladica. Stavit ću ih ovako. Pa ja sam genije. A vreme je da odsečem pače i da ga probam. Jedva čekam. Hej, šta se dešava? A vidi kako treba jesti čokoladu. Njam. Šta? Pa dobro, nastavit ću da uživam u svojoj čokoladnoj torti. Šta? I još malo. Hej, to je moja torta, skloni se. Baš si bezobrazna. Je li to posljednje pače? Ostalo je baš malo. Sad ću konačno probati svoju torticu. Čokolade su divne. A vreme je za zabavu, tako je. Hej, zašto si takva? Sva sam u čokoladi. Mada, čokolada je jako ukusna. Ne žalim se. Da, tvoja torta je bila baš dobra. A vreme je da i ja ukrasim svoju. Treba će mi krema. Napravit ću od ove plave kreme lepe šare na vrhu. Baš je ukusna. Ova boja mora je prelepa. A sada malo kreme boje lile. O da, izgleda super. Sad malo plave. Onda zelene. I na vrh ću staviti ovo. A sada, ko je ovdje? Ne prilazi. Ha, tako je. Nacrtat ću lice. Napravila sam slatkog monstruma sa zubima i obrvima. Napravit ću mu čak i usne. Wow, baš je lep. Sad bi trebalo da ga pojedem. Kašika. U stvari, šta će mi kad mogu samo polizati svu kremu sa torte? Ekstra. Eto ti. Hej, šta si uradila? Gotovo. Iznervirala si me. Sad ću te. Ne znam šta. Baš ti lepo stoji takav make-up. Jao, ponašaju se kao deca. Dakle, šta imam ovdje? Aha, podelit ću tortu na 2 dela. A sad ću iseći krug iz sredine. Ovako. Za sad sve ide kako treba. A sad mi trebaju moje žvakice. Ova žvaka je tako dugačka. A gledajte kolika je, super. Sad ću raširiti ove bele trake. Spojiti ih zajedno i napraviti jednu veliku žvaku. Tako je bolje. Stavit ću je gore, ovako. Da, izgleda baš zanimljivo, sviđa mi se. Sad mi treba ova velika kugla. A razvaljat ću je. Napravit ću veliku palačinku od žvake i pokrit ću tortu sa njom. Ispalo je veoma lepo, ali potrebno je još ukrasa. Stavit ću ovo gore. To je to, moja torta od žvake je spremna. Ovo, tvoja torta je super. Treba izvući žvaku odavde i... to je baš ukusno. Daj meni, hoću i ja. Prelepo. Imam kašiku. Sa njom ću probati svoju tortu. Jao, ukus je divan. A vreme je za balon. Pokušat ću da nadumam jedan. Šta je to? Mislim da si malo preterala. Joj. Nadam se da je u redu. Hajde brže da pojedemo njenu tortu. Prelepa je. Njam, njam. Smislila sam šta želim da pojedem. Napravite mi tortu sa igračkom Labubu. Ako ste sve razumeli, možete početi da pravite. Čekam. Hej, a gde je nestao moj Labubu? Halo, gde si? Oho, a mi Labubu je odlučio da pojede tortu čak i pre nego što to učini ona sama.
Obožavam šlag. A vreme da sastavim tortu. Sklanjam sve kore i ostavljam jednu. Super! A sada stavljam krem na koru. Uzimam lopaticu i razmazujem po celoj kori. A zatim ponavljam to nekoliko puta. Odlično! A sada želim da prelijem sve roze čokoladom. Eto je! Dakle, sipat ću odozgo. Pažljivo. Wow, kako lepo curi. Sviđa mi se kako ispada. A sad je došlo vreme za ukrase. A vidi za, to su medenjake Labubu. Sad ću ih ubaciti u tortu, tako je? Odlično. Baš sam zadovoljna. Šta se ovdje dešava? O, ne! Neko progrizao rupu u mojoj torti za Miju. Zaki, jesi li to ti? Što? Ne. Što da radim? Ideja. Dodat ću ovdje dekor. Kao da Labubu izlazi iz moje torte. Odlično. Sada možemo poslužiti Miju. Ja imam bolju ideju. Uzet ću Hubabubu, izvadit ću žvaku, razvaljati oklagijom. Tako je. A sada uzimam šarene olovke. Nacrtat ću lice. To ispalo baš slatko, jel da? A zatim ću premazati tortu kremom. Imam poseban dodatak koji stvara imitaciju dlake. O da, izgleda ekstra. Ostalo ubaciti uši. Ispalo čak i bolje nego što sam zamišljao. Ovaj mali Labubu odlučio da pojede i Zakovu tortu. O, ne. Zakova savršena torta uništena. Brzo mu pomozite. Padam. Joj, to je bolelo. Ne, šta se desilo sa mojom tortom? O, ne, uništene. Ne mogu da dam i ovakvu. Znači, ti si to uradila. Naravno da ne. Uzmi ovo. Dobro. Zalepit ću facu ovdje. Tako već mnogo bolje. Šta mislite, šefe? Je li dobro izgleda? Naravno da ne. Dobro, nastavit ću. Ja ću imati čokoladnu tortu. Dodat ću kremasto krznomom slatkom Labubu. Da, on izgleda kao pravi. Još par ukrasa i to to. Moja torta je prelepa. Ne, moja bolja. Ne moja. Ne, moja. Dobro, zašto se svađamo? To će odlučiti Mija. Čekajte, a šta je sa mojim Labubom? Dobro, verovatno mi se učinilo. Mija, probaj. Wow, napravili ste mi 3 torte. Šta se desilo sa ovom? Je li je pregazio auto? Pa dobro, sad ću probati. Nije loše. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. Wow, kakva lepa roza torta. Sad ću je probati. Jako ukusno. Oduševljena sam. Čekajte, ovdje je medenjak Labubu. Sad ću ga probati. Da, to je prelepo. Teško je prestati jasti. Divno. Jao, tvoj Labubu će sada pojesti svu šefovu čokoladnu tortu. Mija, tebi ništa neće ostati. Hej, Labubu, kako si smeo da pojedeš celu tortu, a da mi ništa ne ostaviš? Kakva šteta. Ostalo je samo par mrvica. I čak su i one neverovatno ukusne. Pa dobro, onda pobeđuje sestra Janice. Da, znala sam da ću pobediti. Hvala ti, Mija. A sad mi napravite burger, a mora biti ukusan. Lako, uzet ću hleb. Aha, par komada. Stavljam ga u toster. A sada pržim pljeskavicu. Da, stavit ću u tiganj. I ne zaboravljam da okrećem. Ovaj nestašni Labubu hoće da pokvari Janicinu pljeskavicu. Šta se dešava? Odakle vatra? Da li sam stvarno uključila šporete na jaču?
Ups. Ostao je samo ugalj od pljeskavice. To treba baciti. A šta je sa hlebom? Spreman je. Odlično. Onda ću uzeti tost. A preko staviti žele bombone. Zatim čokoladu. I odozgo i još malo bombona. Pokrivam sve tostom i to je to. Ali ja ću svejedno pobediti. Odmah ću naručiti burgere iz McDonald'sa. Tamo sigurno prave najukusnije burgere. Da, evo moje poručbine. Ovdje su nuggetsi, kolutići luka i burger. Sad ću sastaviti sve zajedno. Pokrivam lepinjom i to je to. Zašto se smeješ? Čekaj, to još nije sve. Sad ću obojiti svoj burger u zlatno. Mija zaslužuje najbolju hranu. Zlatni burger sigurno nikad nije jela. Da, to je to. Ja sam završila. Prijatno. Wow! Od čega da počnem? Ovaj burger liči na sandvič. Sad ću ga probati. On je sladak. Sviđa mi se. Nikada nisam jela nešto slično. Šta dalje? Kakav veliki burger. Sad ću probati. Da, ukusno. Baš je sočan. I šta je ostalo? Opa, zlatni burger. On tako lepo svetluca. I ukus je također sjajan. I čija je pobjeda? Šefova! Hvala ti, Mija. Ipak sam i ja profesionalac. Ovog puta želim jelo u obliku Labubu. Odlična ideja. Ja ću nacrtati palačinku u obliku Labubua. Dakle, prvo mi treba crna kontura. Iscrtavam lice. A posle krzno. Da, tako je. I ne smijem zaboraviti na uši. Posle telo, ruke i noge. Da, i dodat ću obojene detalje. A sada mogu obojiti Labubua potpuno. Bitno je da ne žurim. Sve mora biti lepo. Tako je. Ostalo je da okrenem Labubua i stavim ga na tanjir. Ispalo je baš sjajno. Janice, kako ti se sviđa, ili? Pa onako, kod mene će biti bolje. Dakle, prvo ću nacrtati crnu konturu. Ja ću imati baš slatkog Labubua. Mija obožava svog malog Labubua, a on je kod nje brown. Zato sam odlučila da nacrtam baš takvog. Odlično mi ide. Nacrtat ću detalje, a zatim obojiti sve. Mislim da mi odlično ide. Zamislite, ja prvi put crtam testom. To je jako zanimljivo. I očigledno da imam talenat. Ispalo je super. Kako vam se sviđa? Ja smatram da je pobjeda moja. Naravno da ne. Ja ću napraviti bolju palačinku. Gledajte i učite. Nacrtat ću konturu crnim testom. Da, i odmah dodam sve detalje. Zatim popunjavam malene detalje obojenim testom. A sam Labubu će biti roze. Mija je ipak fan roze boje. To je to. Ja sam završila. Mija može probati naša jela. To je stvarno dobro. Prijatno. Wow, sve tako lijepo. Od čega da počnem? Ovaj Labubu liči na mog. Wow, baš je lijep. Čekajte, a šta s ovim Labubom nije u redu? On je crn. Strašno ga je čak i probati. Ipak neću. Ostao je roza Labubu. Sad ću probati. Prelepo. Ali ko je najbolji? Rešeno, sestra Janice. I ponovo sam ja najbolja. Hvala ti, Seko.